sednite ovde na moje radno mesto. Dobro. Vi mu dođete kao hirurg neki. Mislim, kao hirurg. A ovo je sve kao apoteka, sve se zna. I to ste lepo rekli. Hirurg za satove. Hirurg za satove. E, dobro. Ovde imamo jedna tri budilnika. Insa, to su novi budilnici. Uh-huh. Rasturit ćemo jedan, nema veze. To su cvicangle. To mi je jako bitno za ranja skrećivanja. Uh-huh. Razna skrećivanja. Bez toga vata 70% ne bi mogu završiti posla koji mi dolazi skoro svaki dan. Uh-huh. Klješta. Svi su na bazi, evo, na primjer, ova alatka, dobro. Ona mi služi za proširenje rupa na brezletnama, kajševima, aha, da obradim feder. Ona se najviše koristi, sad ću da vam pokažem, znači za kad feder se namotava na zupčanik za feder, kad je nov feder, evo imam ovdje jedan primjer, sad ću da vam pokažem. Sad ću da vam pokažem, jer drugačije ne mogu, jer je taj feder već namota. Ali, na primjer, evo ovaj feder je nov. Vidite, no, to je nov feder za taj tip sat. I sad, na primjer, ovaj ulaz koji ide na zupčanik federa u satu, kako ću ja ovako da ga stavim kad je prav? Treba mi alat da ga iskrivim da bude polukrug. Evo ovako. Mm-hmm. I sad ja njega, evo pogledajte. I sad ga ja kačim na zupčanik koji posle navija. I onda feder ide, prati liniju svog navijanja, svog zupčanika koji sam ja... A u stvari časovničar mora da ima tanke prste da bi mogo da ga opre. Evo vidite koliko su moji prsti. Ne mora. Pa. Treba samo da ima rutinu držanja alata. Kada majstor ima, kad drži alat kako treba, sve to ide drugačije. Bez kog alata časovničar ne može? Bez pincete. Bez pincete? Bez pincete ne bi mogo ništa da radi. Znači, kad nešto hvatate i kad nešto... Da mu... Nikad od mene časovničara neće biti, ja ne znam ni alat da držim. Evo, ovako. I ovako ga širite? I ovaj prst. Gde? Ovaj? Evo ovako ću. Moramo da odvrnemo ove... Ajde. Pa možemo ovako. Ne, može tako. Ne. Ne može tako. Evo, ova ne mora, ova može, ova se samo otvara. Znači, uzmemo ovako. Op, evo, ja sam pogrešio. Ali pošto je meni nezgodno s ovim... A, to ovaj šračić znači mi da. Da, evo, ovo, ali opet mora i ovo. Uh-huh. Znači, ovako. Evo ga. I onda sad samo prvi krug i posle odvrnete ručno. Da. Evo, i matica da ostane tu. E, ajde, probajte vi sad drugi. A kad vam ispadne neki deo, jel ga lako nađete? Tad mi ospice izađu na... Stvarno? Da. Ali gledam da se to ne dešava. Ja obično kad nešto izgubim, nađem ga posle nedelju dana. A možda ni tad. Jeste osetili da se odvrnuli? Ne? Pa, ne osjećam ništa. Evo. E, jesam kao. E, sad probajte ručno. Ručno mi sve bolje ide. E, da. Evo ga. Opa! Nema veze. Tu je. Uh-huh. E, sad, ima ovdje jedan osigurač. Vidite ovo ovdje. Evo tu. Evo ga, samo bicetu da vam pokažem. Mm-hmm. Evo ga ovdje. Taj osigurač mora da se izvadi. Tako. To sad se vadi ovim zato što su uska. Top. Evo ga. Zbog čega smo izvadili taj osigurač? Izvadili smo da bi skinuli ovo dugme za što se koči feder. Kad izvadimo to dugme, ima ovdje jedan šraf koji to treba da se odvrne šavcigerom, ali pošto mi imamo ovaj nož ovdje, može i ovako. A Miloš, svaki sat priča za sebe? Jest. I svi su svaki slični ili isti ili... Svaki sat je priča za sebe. Kad naučimo jedan, znamo sve ili ne? Kako? Kad naučimo jedan da popravimo, znamo i drugi ili ne? Mnogo je ovo delova. Ne, tamam posla. Da naučimo jedan i da znamo sve, ne. Da. To ne. To ne može. To ne može nikako da se desi. Jel, svaki sat ima svoj princip rada. Zapamtila sam. Prvo ovo dole, pa gore i onda izvučemo. Baš tako. Do. I sad nam je mnogo pristupačniji za rad nego kad je u kućištu. Da.
E, izvadimo ovu, ovo postolje koje mu služi da ne udari u staklo. Uh-huh. Zašto su sve otvorene fioke da bi se mogli lako da se nalaktimo ili... Otvorene su mi fioke zbog pristupa rada. Aha. Lakše mi nekako odmah uzimam, tamo da. Su mi baterije, ovde desno su mi stakla. Jeste. Tu mi je otvoren uvek alat. A i kad nešto padne, i kad nešto padne, mi je tu. Da. Sad se to kreće sa radom. E. Sad, najteža stvar je skinuti osovinu i anker. Jankere? Anker. Anker. A, osovina i anker. Uh-huh. Osovina se skida mnogo teško. Kad vam je stao sap? Pa, odavno, nisam vam koristili. Kad stao, više stao. Ok, sad ćemo da ga otvorimo, promenit ćemo bateriju, sad ću da vam kažem kolika je cena baterije, nećemo da menjamo bateriju dok ne kažemo cenu. Kažem. Jel možete ovo? Možete. Ok. Imam ja još jednu. Baterija se uvijek hvata plastičnom pincetom, jer kad se dirne prstima, izgubi se možda 30% snage, kapaciteta njenog. Kad se uvati plus i minus, kad se uvati baterija bočno, nema nikakve razlike, ne gubi ništa. Ali, stručno se vata pincetom, ubaci i pomeri se. Evo ga tamo. Evo ga, radi kao sat. Pa dobro. Izvolite. Treba. Brza usluga, 3 godine, molim lepo. Dobro. Jel dolazite s vremena na vreme ili često? 720. Ne, onako, samo kupuje nove pa baca i ja sad je rešila da promeni bateriju. Okej. Pa to je dobro za nas, časovničare. Jel tako? Da. Zato što sad košta duplo manje nego baterija. To je ono što ja pričam. Znači, ima ljudi, ću to da vam objasnim isto. Ima ljudi koji isto nemaju para da kupe skupe satove, ali kupe neki sat koji im se sviđa ovako što mogu da vide. Takav sat u prodavnici, da bi kupili neki kvalitetan sat, morali bi da daju 50-60 eura. A kod mene bi mogli, na primer, ovaj sat da kupi na pijaci i kod mene da dođe da joj stavim kvalitetan mehanizam koji košta 1000-1500 dinara i kvalitetan mehanizam koji dugo traju baterije, koje, baterija koji može da se menja svaki deo na tom mehanizmu i to je dugovečniji. A dok ovi, kod ovih satova kad crkne, kad se pokvari, nema popravke. Razumete? Da. Ali kad se stavljaju kvalitetne baterije, opet se to ređe dešava. Dobro, eto, videla sam te mehanizme i sve to. To nekako sve krupno ne deluje mi ovo nešto komplikovano. Jel imaš ti nešto, baš onako da se pokažeš kao doktor? Pa možda. Ovo mi se čini da bih mogla. Šta evo, ono si mi pokazao kako se savije. Izvukli smo sve. Okej, nije problem. Stavit ćemo sad nešto malo preciznije. Zamislite sad dođe čovjek od mene i kaže majstore, dobar dan, dobar dan. Ja želim da popravim ovaj sat. Koliko je majstora cena? Ja kažem tu cenu. Uh-huh. Ja to odradim. I sad, posle 15 dana čovjek se vrati i kaže majstore, ovo nije dobro. Ja sad ne želim ljude da trošim, jer ljudi, teško je mnogo raditi s ljudima. I ja sad na tom čovjeku kad taj zvučanik, opet kažem da je istrošen, ljudi dolaze do neke zabune. Ali opet ja to nekako objasnim kao što sad pokušavam da objasnim. Ma kažu, hoće da nas prevari samo da nam uzme novac. Eto, ima i toga, to ima i toga, ali ja, ima i toga, naravno, ali ja to ne bavim se time. Da. E sada, vidim ovde još jedan deo da, ranije. To... Koja je razlika između ovog dela i ovo kad mi se čini da je isto? Ovo mu dođe još jedna hiruška sala, na primjer. Da, ovo mi je 100 za precizne satove. Za precizne? Satove koji mi oduzimaju malo više vremena. Vidim, tu ima malo više pinceta, sam da, upravo. Da, tu ima malo više pinceta, malo više... Ma svega više, ovih sitnih alata. Da, ima mazalica, ima medicinskog benzina, ima ulje za podmazivanje, dok tamo to nema. Onaj 100 mi je za svaki dan. Kako da kažem za svaki dan? Ovo mi je za svaki dan. Ali ovo mi je posao, ovo mi je 100 za posao koji mi, na primjer, dođe baterija, dođe kaiš, staklo. Da. Posao koji se završava bukvalno za 5, 10, 15 minuta. Ovaj 100 mi je, sad na primjer, dajem primjer, kad bi radio sad jedan sat kao ovaj budilnik ili kao neki mehanički ili automatik sat, meni bi trebalo vremena. Dok meni dođe mušterija, ja promenim bateriju, ja bukvalno te delove moram da pomerim da bi radio tu bateriju, zamenio tu bateriju i tako nešto. Dok mi je ovaj SO slobodan za takve stvari, a ovaj mi je za mušterije malo brže posla. Ovo
posudu što ja čistim u njoj satra. Pa to vodica, šta je? Ne, to je medicinski benzin. Tu, u toj posudi mi služi taj medicinski benzin gde ja čistim satove. S tom tečnošću čistim satove. Tu mi je nekad u toj posudi 6-7 satova rastavljenih. Znači šrafovi, sve. Jo, pa to se sve pobrka. Sve. Pa kako znate koji šraf kom satu pripada? Pa znam. Kao što sad kad bi pitali frizera ili automehaničara ili nekog limara zašto šmirglate ovako, što ne šmirglate ovako. Pa svaki posao ima svoju dražu. Doksa koja je stara jedno 30 godina. Sad na onom drugom stolu su mi ostale. Jel teže raditi te mehaničke ili ove nove, savremenije? Pa mehanika? Pa mehanika je teška. Teški su i ovi novi, ovi kvartni satovi. Danas je to baš isto teško za rad, jer struja je opet teška. Sve je teško. Nema ništa lagano. Jer on ne priča. On ne može da mi kaže ne kažu šta ga boli. Šta ga boli. Tako da, sve je teško. Sat koji ima rad neki svoj je težak. Svaki sat ima svoj zarez gde se otvori, kao na primjer ovaj. To ide vrlo lagano. To je kvalitetna doksina mašina, Synchron 41. Kada pomenemo časovničar, odmah nam na pamet padne muškarac, ali lep primjer je i vi ste pohvalili svoju mamu, rekli ste da je ona jako talentovana, ali ima još žena časovničara u Srbiji? Ima, ja mislim da ima u Nišu. U Nišu. Ali imate vi neko udruženje ili tako, pa koliko vas je? Se vi družite među sobom? U Srbiji slabo. Slabo. I ja imam tu pozivnice sa sajmova na koje sam išao. To se održava u Novom Sadu. To se održava u Novom Sadu. To je bilo, mislim da piše datum 2009. 2008. Išao sam. To sam dobio pozivnice. Ali tamo je više sajamska prodaja satova, delova. Nema tu, naravno, ima poznanstva kad te ljudi znaju i kad s ljudima hoćeš da uđeš u poznanstvo, ali kad nešto znaš, kad ne znaš. A može da se živi od ovoga? Može? Ne može da se obogati. To su me mnogo ljudi pitali, kako ti putuješ svaki dan, kako živiš? Dođu ljudi pa kad im radim sat, evo, kao, pa me pitaju kako ti uspevaš da, jer ipak je to posao ko danas popravlja sat. Mnogo njih tako misle, ali može da se živi, da nemate svađu u kući, da su vam plaćene obaveze, da vozite neki normalan auto, da jednostavno imate za život, ali nemate da za neki luksuz, da sad kupite, lupam, dajem primjer, auto od 50-100 hiljada evra, da kupite kuću, stan, za to ne može da se zaradi. Ali za vikendicu. Ali za vikendicu možda može. Dobro. I koliko, na primjer, vremena treba eto, za jedan takav sat? Mi znači sad to vadimo, pa peremo da. I opet moramo da vratimo i... Kad žurim, kad imam baš puno posla, treba mi jedno 15 do 17 minuta mi treba. Da ga na brzinu rasturim, sastavim, ali kad baš imam puno posla. Kad onako na tenane, treba mi jedno 30-35 minuta da ga odradim baš kako ja volim. A za mi jednostavnije uzmemo to, samo potopimo u to, operemo ga, osušimo i gotovo. Pa da, a ona masnoća gde dođe, to je i dalje tu, na zupčanicima, na zupcima, to mora da se očisti sve. Sad ću da vam pokažem kako to izgleda kad se to sve rasturi. A odakle masnoće? Svaki rubin ima svoj rezervar ulja koji se podmazuje. Bez tog ulja sat ne bi mogao da radi, bio bi suv, ne bi bio tačan, imao bi trenje i stajao bi. A ne valja ni mnogo da se naulji. Ne valja ni mnogo da se naulji, jer onda bi se gušio, ne bi mogao da radi. Da. Kao ni auto, kad stavite mnogo ulja u njega, ne može da... nego stavljate onako koliko treba. Pa znači, svaki sat mora posle određenog perioda na servis?
To mu dođe? Da. Od, mehanički satovi od 5 do 7 godina se čiste, kvartni od 3 do 5. Ja na kvartnim satovima, na svaku drugu bateriju, mušterijama kažem da treba da se očiste. Svaki kvartni sat. To neko praktikuje, neko ne, ali u suštini... Kakve satove nose naši sugrađani? Kvalitetne, jeftine, dobre, stare? U Zaječaru se nose kvalitetne satove. Bez obzira što se ljudi, što ljudima bez parica i što mnogo ljudi nije zadovoljno, ali nose kvalitetne satove. Jako kvalitetne satove nose. Koji su delovi isti kod svih satova? Kod svih satova, svaki sat ima u principu isti mu je sistem rada. Znači svaki sat mora da ima jedan svoj rad, ali su raspored zvučanika drugačiji. Neki ima složeni rad, neko ima... Sve što je složeni rad, sat je precizniji, kvalitetniji i skuplji, naravno. A šta je bilo tebi najteže da naučiš? Ja čak ne znam ni alata da držim, nekako mi i to teško. A ti to sve tako lako, ali pretpostavljam da nije bilo od početka jednostavno sve. Ne, nije bilo jednostavno. Prvo, šta mi je bilo mnogo teško da naučim? Da. Kvar da naučim kod sata, šta mu fali? To je najteže naučiti kod satova. Zbog čega sat ne radi? Da, a ne znam da nam kaže. Stvarno? Pa kako otkrijete kvar? Kako otkrijem kvar? Da. Otkrijem ga tako što... Ako nije ovo, onda je ovo ili ovo ili ono. Mnogo bi mi mnogo više vremena mi je trebalo da popravim na primjer taj sat. Ovaj sat sad napravićemo za lupam dajem primjer za pola sata. A kad sam bio mlad i zelen u ovom poslu, onda mi je trebalo jedno dva sata da ga radim. Da. Ali pretpostavljam da postoji tu neka šema kvarova. Ako nije... Ne. Znači nikad... Sat može da šraf duži može da ga zakoči. To je znači velika tajna. Nije to tako jedno. Najgore je raditi satove koji su već bili kod nekog majstora. To je najgore u poslu kada neko radi koji ne zna da radi. I onda je mnogo teško raditi posle takvog... Najlakše je raditi sat koji nikad nije taknut. A pokvaren je sat, naravno. Da. Najlakše ga je raditi jer niko nije nešto prepakivao, niko nije... Da, pa zato znači kažu imati svog frizera, svog stomatologa i svog časovničara. Da. To bi bilo najbolje, da. Uzme se pumpica i lagano se suši. I tako vi jedno sat, dva? Ne, to vam posla. Evo, ona je već suva, to je taj medicinski benzin brzo vetri. Tako da, i jednostavno, ona je sad suva. I oprana očišćena. Da. Ali, malo pre kad sam rekao one pincete što imam za peglanje spirale, to je ova spirala koja kao dlaka umotana. E, to je savršenstvo u poslu. Da. Ovome, to vam nisam rekao. Znači, vidite ove krugove? Vidim. Što je umotana ova spirala. E, kad se to pegla, to je savršenstvo u poslu. To se radi isto. Ona se deformiše od rada. Spusti se niže ili se podigne, ili se, na primjer, nestručna lica, kad pomeraju regulator, plus, minus, to vam je ovdje, vidite, plus i minus. Tu se reguliše tačno sata. Plus i minus. Znači, tu se reguliše tačno sata. Jel vidite? Evo ovdje, vidite, plus, evo ga minus. Ne vidite? Ne.
Kolega, molim vas, dajte joj lupu da pogleda. Znači, trebaju dve lupe. I tu, kad se dira taj regulator, regulator je ovo, sad ću da vam pogledam šta je regulator. Regulator je ovo ovdje. Jel vidite to? I kad se taj regulator pomera levo ili desno, hoće da se zezne spirala. I da se iskrivi, tako reći. I onda ja peglam da ne bi ljudi trošili pare da kupuju novu spiralu, jer to je skupo. To je jako skupo. I onda se to... Zato postoje majstor. Da. Šta je najbitnije? Dobro oko, precizna ruka, da. Mirnoća? Da. Dobro oko, precizna ruka, mirnoća i sređen život. Sređen život? Ne može ovaj posao da se radi ako imate neke probleme u porodici. Ako ste vi sam sebi problem, ne možete da radite ovaj posao, jer radit ćete ga trenutno. Mušterija to neće da trpi. Kad ste vi svaki dan nervozni, napeti, ne odradite kako treba, vama je to veliki minus. Vi morate ljudi da ljude zadovoljavate, jer opstaćete na tržištu, da kažem. Jer ljudi kad vide da ste vi normalan, da ste kvalitetan, doći će opet kod vas. A vi ste sami, nemate nekog majstora šegrta? Ne. Ne? I od ujutru do uveče? Ne. Kako? Radimo od 9 do 4 svaki dan. Sasvim je dovoljno, jer opet kažem, mnogo posla, mnogo napetosti. Da. Može da se radi i duže. Imam ja prijatelja dosta iz inostranstva koji zarađuju mnogo velike pare na tome. Na satovima, ali dobro, i rade sa skupim satovima i to se kod njih jako, jako plaća. Mnogo više nego kod nas. Sve se kod nas manje plaća nego u inostranstvu. Ali... Ovo bi ja mogla. Evo, izvolite. To bi nekako najjednostavnije. Da. Da se osuši sat od... Da, na brzinu, to je jednostavno. Eto, to je posao za šegrta. Da. Znači, nije se desilo od kada ste ovdje da dođe neki mlad čovjek koji želi da radi, ne. Da nauči? Ne, nije. A zašto nije. Li je to tako? Toliko nezaposlenih? Dobro. Nije se desilo, ne znam zbog čega, stvarno ne znam. Ne znam zbog čega to... Da, omladina to, stvarno, to vas ne lažem, mnogo omladine koja dođe ovdje i vidi šta se radi, mnogo njih se jednostavno... Kao da se, kako to možeš svaka ti čast, nije mi jasno, kako vidiš to uopšte. To je težak je posao, nije stvarno lagan. 5 godina treba da se uči taj zanat, da bude svaki dan šegrt treba da bude sa vama, da vas prati, da gleda zanat se, ne objašnjava zanat se krade. A malo je takvih koji će 5 godina da mene gleda da vidi što ja radim. Da. Verujte mi da je malo. A zašto se kaže tačan kao švajcarski sat? Su oni stvarno najbolji i najprecizniji, najtačniji? Jesu. Nema bolje. Njihov rad. Ja to mnogo dobro znam. Njihov rad, njihov kvalitet. Ne može niko da istane na crtu. Mm-hmm. Jako su kvalitetni, jako su precizni. Svaka im čast. Što se tiče tog posla, svaka im čast. Nema bolji. Da. Ne postoji. Japanci su isto dobri, ali... Švajcarski satovi, švajcarski kvalitet je broj jedan. A šta najviše traže ljudi tako kad dođu, mislim, šta si primetio, koji su satovi najpopularniji u poslednje vreme? Ima razlike? Pa, nema. Naprimjer, jedan mjesec je samo 70% kvarcnih, drugi mjesec je 70% mehanike, tako da nemam određeno sada da kažem da ima više mehaničkih, manje kvarcnih. Možda ima više kvarcnih satova zbog te omladine. Da, da. Zbog omladine, ali mnogo starijih ljudi nose mehanički satovi. Ali ono što smo primetili danas, uglavnom su stariji ljudi bili, tako srednje dobi. Jel oni su glavne mušterije ili dođu i mladi? Jeste. Jest. Stariji ljudi su uglavnom više mušterija imali. Da. Ali naravno ima i omladine. Ima omladine. Ali to je opet... Dečkić je dan od 16-17 godina kome su roditelji kupili satove, ne dozvoljavaju na pijacu ili... Da. I to je opet inicijativa roditelja. Idi kod časovniča ti to zameni, ali ima omladine sigurno koja sama zna da čuva svoje stvari i ceni ono što mu roditelj kupi. Da. A kako se osjećaš? Ipak sate i sate to provedeš u ovom položaju? Ne smeta mi. Ne, naviko sam. Ne smeta mi, jer to je visina koja odgovara... Tako treba da bude visina jednog časovničarskog stola,
i ne smeta. Znači, treba, ja uopšte nisam grbav ili nešto da sad meni smeta ovo. Jednostavno, nekad sam savijen, ali to je sve na kratko, 15-20 minuta, pa se odmori, pa nisam, nemam problema sa kičmom. Mnogo je mušterija koje ulazi i izlazi, jer ponekad te to zbuni, pa ne znaš gde si stao ili se brzo ti vratiš. Tamam u posao, tamam posao. Da. A tako sam imala dobru i želju i volju, ali jedino što mi dobro ide, to je ovo pumpanje, mislim, pušenje. Evo. Da, eto, još malo. Pa ako nekad zatreba pomoć, da, oko toga, tu sam. Okej. Okay. Da, a za ono drugo dogovorit ćemo se. Okej. Okay. 5 godina je 5 godina, jer toliko treba otprilike da se nauči. Toliko? Da. Zavisi kako ko prihvati. Kako ko prihvati. Neko možda treba i 10. Ni a fakultet. Meni možda i 15. Ni fakultet se ne završava. Na to koliko je nekako sve to sitno, pa detaljno, pa mnogo treba i živaca i strpljenja, jel da? Mnogo. I smirenosti. Da. Miloše, hvala puno. Hvala i hvala. Mnogo toga smo videli, saznali i naučili. I sjajno je što ste to vi mlad čovjek i što ne, dozvoljavate da izumre zanat. Da, trudimo se. Da, znači ima budućnosti? Ima. I ja vidim sebe u tome, pa čak i moji djecu. Mhm. Tako, to bi, tako bi trebalo. Da. Hvala puno. Hvala. Došlo je vreme da se rastanemo. Gledali ste Hleb sa 7 kora. Znate već, za nedelju dana bit ćemo ponovo zajedno. Doviđenja.